Naši gosti u studiju ovoga jutra, Marijan Rističević i Vladimir Dobrosavljević. Dobro jutro, dobro nam došli. Predvijemo da nastavimo. Ja ću zamoliti samo režiju da mi izađe iz glave, pošto smo rekli previše i mojih glasova, pa hvala vam najlepše, da bi mogla se koncentrišem na pitanje koje bih vam postavila. Juče je bio kolegijum o preporukama ODIHR u Skupštini Srbije. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić je uputila više puta apel i mogu reći negde s jedne strane i molbu da zaista mora da se sedne, da se porazgovara, da se definišu svi uslovi opozicije o nekom konstruktivnom radu i nastavku rada same Skupštine. Vlast je pozvala na dijalog i implementaciju preporuka ODIHR-a, što je opozicija između ostalog tražila. Opozicija tada juče odazvala se možda po prvi put na jedan onako pristojan način da o tome razgovaraju. Oni su došli sa tri zahteva. Vlast mi je odmah poručila da o prva dva mogu da razgovaraju, da mogu biti prihvaćena, ali da treći, a to je da se svi lokalni izbori održe tog 2. juna, da to nije u skladu sa zakonom i da shodno tome ne može da bude prihvaćen taj treći zahtev. Taj kolegijum se završio ultimatumom ili sve ili ništa. Iako ono koju informaciju koju imamo, što možemo danas čitati, da opozicija koja se klela upravo u sve te preporuke ODIHR-a i koja je htela, zbog koga je to bio ideja sastanka, oni to nisu ni pomenuli, nego su došli sasvim sa nekim drugim željama i težnjama. Predsjednica Skupštine je opet zamolila da se zaista u nekom pristojnom prvo tonu, drugo vrlo razumno nastave ovi sastanci, jer je od izuzetne važnosti za sve ono što čeka ne samo Beograd, nego Srbiju. Marijane, vi evo ste svedok toga šta se sve dešava u Skupštini. Ne, nisam bio na kolegiju. Dobro, verujem da niste bili, nego kako... Bio je gospodin Komlenski na moju sreću. Ali vidio si šta zapravo traži opozicija. Ja malo veća vlast. Mi je stranka malo jača. Ja sa njima uopšte ne bi razgovarao. Šta bi ti radi da si neka vlast? Jedino je logično da se razgovara. Sproveo izbore po zakonima koji postoje. A oni traže od Vučića da krši zakon. Pa čekaj, ovi zakoni, čak inicijalni zakoni o izboru narodnih poslanika, lokalnim izborima i tako dalje, su stari zakoni. Zakoni koje su doneli ovi koji se bune protiv tih zakona. Ti zakoni, svi izborni zakoni su dopunjavani na način kako se oni želi. Ako sećate pre 2 godine, ja sam učestvovao u tome, bilo je posredovanje evroparlamentaraca i svi zahtjevi opozicije koji su tada izneti su na određen način usvojeni tako što smo izmenili zakone, ne znam, delove izbornih zakona, zakon o korupciji, zakon o medijima i tako dalje. Znači, u potpunosti su zakoni njihovi, dopune su njihove, oni zakazali izbore, odredili kad će ti izbori biti. Sad mislim da ovo prerasta, ne znam u čega, dakle, ja takvu vrstu ponašanja ne bih prihvatio. Što se tiče ODIHR-ovih ovih preporuka, oni nisu baš toliko puno ni sporni. Dakle, tih preporuka, recimo, nemačkim izborima, povodom nemačkih izbora bilo daleko više. Ali, Bože moj, ja mislim da se sa njima ne možemo dogovoriti, ne zato što oni neće da se dogovore, već zato što oni koji kontrolišu s polja ne žele da se dogovore. Dođe do tog pomirenja. Rečeno je, dakle, sve može, ali nema igre sa Ustavom i izborima. Ne mora razlog da im kaže da se saglase. Dakle, onaj ko je... Ne, glumci vode protest. Ja onda se pitam, ajde, glumci vode protest. Šta vas to buni kada Zelenski je predsjednik? Ko je scenarista? Odmah se pitam ko je scenarista svega toga. Onda se pitam... Onda se pitam ko je režiser. I na kraju, da vidimo ko je producent. Ma, producent je najvažniji u celoj priči. Pustite vi glumce, lako ćemo njih zameniti. Kažu, hoće makedonski scenario, hoće crnogorski scenario, hoće Litije, hoće nekako, ako mogu da dobiju vas na ulici. Pre nego što smo ušli... Pa da im dopišemo malo. Ti kažeš da bi pevali pesmu... Druga, treća ruka. Nade Topčagić, jutro je kao u Istanbulu se peva, mora sitnica dođu da pobede na izbori. Pa, mislim, postoji jedna osnovna stvar, pomenuo si Makedoniju i... Evo, ti si bio studentski lider 96. i oni su upoređuju sa tim izbore, međutim, tad je... Nije za poređenje, ali... Tad se branila izborna pobeda, a ne poraz. Između ostaloga, upravo sam htio da se ne dolažem, dakle, postoji ogromna razlika između onoga što se dešavalo i u Makedoniji 2015. i 2016. godine i naravno u Crnoj Gori. U 2000. Dakle, u Makedoniji SDSM, tada koji je vodio Zoran Zaev, je imao vlast u skoro 40 opština u lokalnih samouprava.
i prosto bio je utemeljen, dakle bio je jaka stranka prisutna na terenu koja je dugo godina bila na vlasti između oslog i slično. Opozicija u Crnoj Gori, što se stalno zaboravlja, je uvijek imala neke lokalne samouprave u vlasti, dokazivala se kroz njih, između ostalog. Je gubila izbore za procenat, za procenat, pola procenata ili bilo šta drugo. Drugo, pomenuo si ove izbore u nedelju u Turskoj, oni jesu odličan primjer za našu opoziciju. Ali opozicija i prethodne izbore je dobila. Pa upad 2019. ali nemojte zaboraviti, dakle, AKP, odnosno Erdoganov je 22 godine na vlasti. Pre toga od 94. godine je Erdogan bio gradonačelnik Istanbula. Ali prosto opozicije, ne možemo svakako reći da je Turska baš primjer zemlje ne znam kakvih političkih sloboda. Dakle, ali s druge strane, opozicija se borila, uspevala da osvoji lokalne samouprave i na taj način sebe, da između ostalog, profiliše, evo ga, gradonačelnik Istanbula Imamoglu je verovatno i budući kandidat za predsjednika države, dakle uspeli da profiliše političare koji su sposobni da obavljaju državne funkcije, ali za to je trebalo da se osvoji nešto, da se pokaže na terenu rad. Dakle, greška opozicije po meni kod nas je u tome što ona stalno misli o tome da će mediji ili ne znam šta, da se prisustvo na medijima da nadoknadi terenski rad. Neće. Morate biti prisutni na terenu, morate se dokazati na nekim lokalnim samoupravama da biste postali konkurentni na državnom nivou. Evo, nisi gledao emisiju, Đilas je bio kod Minje Miletić na Euronewsu i govorio je tu da si mu ti pokazio... Bio srdić, jel? Da je bio besan, da si ti kriv jer si mu pokazao... Ja sam njemu davno pokazao da to imam, što on kaže da je video. E sad, da vidimo šta je on video. Jel imamo taj prilog? Ne znam šta je video. Hajmo da vidimo, režija nije, ne znam čemu se... Šta je Đilas video prvi put u životu kod Marijana Rističa? Sako? Ajde imamo. Čemu se radi? Ovo predizborna kampanja, jer se ovako dolazi na vlad, jer su ovo planovi za preporod Srbije. Meni to malo izgleda bahato, znaš, ono, vlasnici medija imaju pravo na slobodno informisanje, ali jedino oni. Dakle, meni to izgleda bahato i sad se ja pitam, kako to sem njega? Čekaj, on je optužen za maltretiranje žene, ona ga prijavila su... Dobro, ja ne bih želao da govorimo o tome, to je razlika između mene i njega. Dakle, on kaže da sam ja njemu nešto pokazao. To što on misli da sam mu pokazao, ja za razliku od njega imam. Ali prema spoljnom faktoru. Ja ne igram kako drugi sviraju, a on očigledno nađe laku gazdu svirača jer je našao tu vrstu gazde i otprilike se on uklopio. Srbiju ne mogu se ući spolja ako ne nađe nekog da pomogne iznutra. Očigledno da on želi da pomogne i ja mu na određen način smetam. Pre svega zato što sam ga u vašim emisijama na određen način okrivio time što sam mu čestitao na tome što je organizovao opoziciju na način na koji je organizovao, da im je propalo 65.000 glasova, da tih 8 mandata smo podelili, tako da ako od nas bio 50-50, znači kad 8 mandata u propasti, on dobije 42. Čekaj, on radi za vlast ili za opoziciju? On dobije 42 i 4 nasledi, to je 46 i ima 50, mi imamo 50 i dobijemo još 4, to je 54. Sem njega, 300 ljudi, kamera i tako dalje, niko ništa nije vidio, sem njega i njegove nosilje. Ja priznam da sam nekako pomalo zurio u njega, zašto sam vidio transparent koji je okrenut prema nama kao lopovi, krađe i tako dalje. Ja razmišljam u glavi, razmišljam, ništa mu nisam rekao. I on vidi budale, on ćapio 700 miliona evra i on meni okreće, razumeš, ja moram da prebiram po džepovima da vidim da ću da zatvorim mesec kao i većina građana Republike Srbije. U tom trenutku on nešto meni kaže i apsolutno kad neko ja se okrenem prema Jovanu, misleći da mu on nešto rekao, ovo za tebe, kaže, nije već za tebe, ja pokažem prstom ovako, kaže, da, tebi đubre i pretnje najgore vrste, ubiće me, ovo će uraditi, moja pokojna majka onako baš počasljena, ja kad sam se vratio u selo, stanem na groblje, zapalim sveću majici, kaže mi, izvini, ali, oprosti, ali stvarno, trebao sam ogrkljani šupati, ali nisam. Dakle, to je ono što se desilo na sednici i sad imate da kaže da sam ja to nešto ranije radio, pa kaže, ne znam, govorio o tome da sam ja Mariniki nudio, ne znam, moralni seks. Ja i ne znam šta je to. Ona možda zna, ja ne znam. A ti si malo staropodan čovjek, ti.
Pa ne, ja to ne ulazim, neka pitaju Miketića i tako dalje, ne ulazim u to. Ali, Bože moj, njegovi su mediji, može da objavi šta hoće. Vi sjećate ona Krčedinska Ada i ona kampanja koja je trajala mjesec dana. I očigledno da iz nekih razloga ja tim tajkunskim medijima smetam. Evo, ti, tamo se kaže da si ti ali, pazi, opasan ja, čovjek s nekim teohraniteljima ideš. Ako gledamo onako, ja kažem to što, nisam, što mu nisam pokazao, što on priča da sam pokazao, ja to imam i prema njemu, a Boga mi prema Violi von Kramon, njegove gazdarice. E sad... Njoj sam rekao na nekom online sednici odbora za pridruživanje, koji je zajednički sa Evropskim parlamentom, njoj sam rekao šta mislimo o njenom gostovanju u Jadu. Šta si rekao? Svašta. Da kad ide u Šapca, javi nam se iz kola. To je bio parlamentarni odbor za stabilizaciju i pridruživanje. Pola smo mi, pola europarlamentarci. I ona se, pošto su bile online konferencije, ona sednica, ona se nama javlja iz automobila koji ide od Šapca prema Loznici. I ja kažem, gospođe, sad kad prolazite, kad vidite svaku banderu, kad vidite svako drvo koje je nešto starije, da znate da ste vi, Nemci, obesili po jednog Srba, makar po jednog Srbina, skroz od Šapca do Loznice. I kad dođete u Jada, trebali ste poneti neki venac da to stavite tamo, jer ste 41. godine posle one pobede četnika nad Nemcima, da ste postreljali 3000 ljudi. Kako ti izgleda ovaj novi parlament? Ti si bio poslanik u parlamentu posle 5. oktobra. Kakva je to politička kultura? Vidimo da se sprečava bilo kakav dijalog, da ne postoji nikakva tema. Kad već postaviš pitanje, da kolega to kaže, meni se čini da je ova cijela država na nekoj vrsti uslovne slobode. Kako? Mislim da među nama prava, mi imamo samo pravo na nepravdu. E sad, kako tebi ovo? Na neki način meni to izgleda tako. Jer ti vidiš suprotstavljene strane, zašto se ovi bore, zašto? Znaš kako, dakle, kada smo bili i gospodin Čivić je bio u tom parlamentu od 2000. godine, dakle, nama je to delovalo, recimo, u tom trenutku da to nije parlament u rangu onih koji je bio 90. Sad to deluje kao sednica jedna od sekcija Srpske akademije nauke i umetnosti, kakva je erozija, odnosno, da tako kažem, političke kulture, generalno. Ali nije to isključivo naša, kako bih rekao, ekskluziva. Politička kultura, demokratske vrednosti su devalvirale i na zapadu. Kad gledamo kako izgleda engleski parlament, kad gledamo što se dešava u Americi, Nemačkoj. Prosto to više, to je jednostavno više, tako je. Dakle, to je realitizovano. Evropski parlament. Politika je na neki način realitizovana. I postala je jedna vrsta ono skandalo fenomena u kome treba biti što skandalozniji, što ekstremniji, ne bi li se prosto privukla pažnja, klikovi, lajkovi, bajtovi, šta god šerovi ili šta god neko smatra da je u ovom trenutku bitno za političku borbu. Naravno, to nije dobro za državu, kako bih rekao, ali to je neka druga stvar. Ja sam negde sklon zaista već dugo vremena da koliko god da je proporcionalni izborni sistem u jednom vremenu bio koristan, da je došlo vreme da se taj izborni sistem na neki način modifikuje ili menja i da treba prosto birati, odnosno... Ali opozicija je svojevremeno tražila od socijalista da se ukine, jer su socijalisti u svakom gradu dobijali većinu. Jeste, ja sam u tom parlamentu ispred moje poslaničke grupe obrazlagao zašto treba da bude proporcionalni izborni sistem sa jednom izbornom jedinicom. I to je imalo smisla. Jer malo ko bi od opozicije i ušao u parlament. Da je to. Ali ima tu još modifikovanih rješenja koje može da se rešava. U svakom slučaju, dakle, treba pojačati konkurentnost kako unutar samih stranaka, tako i na terenu među biračima. To je zapravo negde neka moja logika kada razmišljam o tome šta bi moglo da popravi, uslovno rečeno, krvnu sliku parlamenta. Ili jako je važno da ljudi na terenu budu prepoznati, odnosno da ih i baza, što se kaže, i birači i njihove stranačke kolege na kraju krajeva prepoznaju kao kvalitetne ljude koji mogu da prođu na izborima u svojim sredinama. Ali evo, Marijana Rističića napadaju zbog izjava u parlamentu. Kojih izjava? Ajde, da vidim. Nemam ja problema sa izjavom u parlamentu, već sa pričama da sam navodno nešto rekao u parlamentu, a u stvari nisam rekao. E sad, ovo je stop nasilju koalicija, ali nasilje je prvo primijenjeno na tobom. To više puta. Evo da vidimo kako... I to više puta. Kako su Marijana iscijepali na ulasku u parlament.
Ovo, nasilje ili... Kažu da je nasilničko ponašanje kad narušite spokojstvo nekog građanina. Ovo je sprečavanje... A onda su dali njemu šta će Marijanu u sako. Ovo je napad. Kaže šta će njemu odelo, zato smo mu i cepali. Izabrani funkcioneri, postavljeni i tako dalje, imaju status službenog lica. Znači, ovo je sprečavanje službenog lica u obavljanju dužnosti. Dakle, na ulazu Narodne skupštine taj status. Tužilaštvo je prvo to preokrenulo nasilničko. Je li neko odgovarao za ovo? Ne. Svi su pravosnažno oslobođeni. Džaba Nova S, Nova, džaba sve te kamere, džaba sve. Ja ne znam šta misli sudija koji je to, ili sudije koje su to uradile. Da tako nisam, treba da se ponaša? Ja sam dao jednu izjavu samo u sudu i to me sudija zvao telefon. Dobio sam poziv telefonom, verovali ne. I ti si telefonom odgovorio? Telefonom sam dobio poziv da dođem na suđenje, ne znam, za 2-3 dana otprilike, on je mene obavestio telefonom. Ja bez obzira što je telefonski poziv, ja se odazovem i sudija je napisao u presudi kako sam ja menjao izjave. Ja bio samo jednom u toku postupka. Bio samo jednom davao izjave. Mislim to, pa kad imate sudiju Majića koji vodi proteste i tako dalje, koji vodi opoziciju, koji je jedan od vođa, možete zamislite, ako su mogli da oslobode, ako je sudija Majić mogao da oslobodi Gnjilansku grupu za ubistvo 80 Srba, zašto ne bi oslobodio? Pa čekaj, Marijane, mogo si zašto da budeš, ne bi oslobodio ovaj napadač? Dobro si ti prošao, ti mogo si da budeš da mogo i sam kao... osuđen zato što te napali. Mislim da, da je to ostavljeno za drugi put. E sad, je ovo nasilničko ponašanje ili nije? Naravno da jeste, ali mi nasilničko ne mora biti samo fizičko, može biti i verbalno. A ovo i na dakle, njega su i cepa. Da, pa naravno ovo ovaj, primetno. To za njih nema veze. Pazite, ima jedna stvar koju se sjeti... Ali sad čekajte samo, ali ja se izvinjam. Borko Stefanović je napadnut, fizički napad, dakle meni je raskrvljena bila glava. Znači, puštena mi je krv, koliko toliko. A Borko Stefanović je to učinjeno u Kruševcu. Na ulazku u mesnu zajednicu. Dakle, u tom trenutku niti je bio poslanik, niti je to Narodna skupština, niti je bio predsjednik partije. Dakle, ja kao predsjednik parlamentarne partije, kao narodni poslanik, na ulazu u Narodnu skupštinu dobio batine. Njegovi napadači dobio 10 godina, ja sam taj napad na njega osudio. Dobio 10 godina robije, a moji napadači ne dobio ništa. Dobio dakle, njegova glava, njegova glava, orden. Očigledno su njegove glave daleko skuplje i tako dalje, da je njegova glava daleko skuplja, da su njihove glave daleko skuplje, a da naše glave nisu vredne ničega. To je poruka koja šalje pravosuđe. Vlada, očigledno da nisu sve glave iste. Dobro, upravo sam teo da napomenem jednu stvar, kad govorim o verbalnom nasilju, baš zbog onog prethodnog priloga koji si pustio. Dakle, imao sam tu sreću da poznajem pokojnog akademika Nikolu Miloševića. I zaista jedan od najobrazovanijih Srba u drugoj polovini 20. veka je bio čovek. I sećam se njegove jednog saveta zapravo. Nikad nemojte koristiti lične slabosti svojih političkih protivnika u javnom životu. Jer će vam se to kad tad ja vratiti. I prosto to je neki jedino pametan savet koji ja, ono koji sam ja čuo od pametnih ljudi, mogu da kažem. Bili se dogovorili da se ne pominju ni žene, ni ljubavnice, jer je to kao demokratija. A onda su u jednim novinama objavili ljubavnu aferu predsjednika Srpskog parlamenta Maršića. A znate za čega on mene vezao? Ja sa bivšom ženom, ako stvarno mi je bila žena. I stvarno su postavili neke fotografije. Ali ljudi, to je bilo 4 godine posle razvoda. 4 godine posle razvoda. I on izašao i to priča. Šta ja treba da se tužakam sa njim? Mislim da... A kad su njega napali zbog... Ne, ja to nisam tumačio. Kad je tas prijavio i bivša žena... Evo ni sad nisam tumačio. Ali slušajte, ali ovo ne bivša žena, on je ušao u stan i tako dalje. Ja nisam imao više kontakte sa bivom. Ali to je bilo 4 godine posle razvoda. Ljudi, e sad, kakvi smo... A umeđu vremenu je bio onaj napad u Iriš Pabu dok je on bio gradonačelnik, dok je on kontrolisao Studio B, nezadovoljni time što sam ja rekao... Da nije bio Sarape, tebe bi likvidirali. Ja tvrdim da je Sarapa makar me delimično zaštitio. To je bio napad na kakav takav bio sam kandidat na izborima. Dakle, napad na kandidata na izborima. Zamislite, ne daj Bože da se to njima desi. Tam... To što si spomenuo za Maršićine, to je inače bilo u sklopu obračuna između DS i DSS tamo od 2001. 2002. godine.
E sad... A se to dešava tada, pa ajde to... Da imamo neku kulturu. Ali ti dođeš pa 4 godine kasnije nešto, nešto izmisliš i onda... Nemam reći. Dijaloga, razgovora, ponašanja. Da se u nekim temama ozbiljnim razgovara. Recimo o setvi. Ajde da pričamo o setvi. Da, ne, baca se toaleti i papir. Oralni seks, toaletni papir. Znate kako kažu ono, kaži odakle si bez da kažeš odakle si, pa sad ja Valjevo kažem per duvan čvarci. A kad kažeš reci skupština, da ne kažeš skupština, kažeš oralni seks, toalet papir, testera, kamenje. Dok ti nisi bilo prisutno otplike, rekli šta, odnosno šta mislimo i o verbalnom nasilju. Znate šta? U tom segmentu. Ali ovo što si ti rekao, dakle, jedna stvar jeste, u društvu bi trebao da postoji konsenzus oko nekih vitalnih pitanja koje ne bi trebali da se dovode. Hajmo, podsjetnik za sve, otvorite bonton za početak. I to je neki početak. Hvala najveće.